Znači, danas su bile i nacije ture iz čitave Evrope, može se kaže čak i van Evrope, koje su se isto predstavile kao i naš narod isto sa našom pesmom i hteli smo da pokažemo kako možemo da utičemo kao evropski narod. Meni se mnogo dopadalo kako su se države predstavile, znači kao pesmom za uspavanje, igre, pogotovo naša pesma, kao što sam rekao malo pre, baš me pogodila, znači pesma je da se počne da plače kao već da gada. I Bali je baš bio, dosta je bilo i ljudi, znači kao što treba da bude na Balu, eto.